Sutra nas čeka izuzetno teška utakmica. Ekipa Radničkog je u jesenjem delu pokazala da je organizovana na svim nivoima i svi rezultati tokom jesenjeg dela su pokazali da njihove ambicije i tokom letnjeg prelaznog roka i igranje u Ligi Evrope nisu bile slučajne. Njihovo mesto na tabeli sve pokazuje i utakmice koje odigravaju sa Partizanom i Zvezdom daju neki njima kredibilitet za svaku utakmicu koju igraju da igraju na pobedu. Međutim, mi imamo naše ciljeve, tražimo neku svoju šansu, naravno ekipa mora da bude sutra i maksimalno motivisana i prvenstveno skoncentrisana i nadam se da će u sutrašnjoj utakmici se popraviti naša trenutna boljka, to je efikasnost. Što se tiče kadrovske situacije, svi igrači su u pogonu, sem kapitena Pavlovića, koji je na nedelji utakmice sa Crvenom zvezdom dobio jak udarac i ovu utakmicu će propustiti. Srećno u Vimici. Hvala.